Kiju i Slobu pitali da li mogu da zaborave na sve i krenu ispočetka, a zbog njihovih odgovora svi su ubeđeni u jednu stvar. Prethodne noći u Zadruzi su organizovana posljednja pitanja gledalaca u prvoj sezoni ovog realitija. Gledaoci pitali Slobu kako komentariše Lunine uvrede na Kijin račun. Nakon njegovog odgovora Kockareva i Đoganijeva se posvađale. Jedno od pitanja koje su gledaoci postavili bilo je upućeno Kiji Kockar i njenom suprugu Slobi Radanoviću, a po izrazu lica videlo se da ih je itekako dotaklo i navelo na razmišljanje. Pitanje za Kiju i Slobu: da li mogu da zaborave sve što je bilo proteklih 5 godina i ovo ovde i da krenu ispočetka jer su baš jedno za drugo? Glasilo je pitanje koje je pročitala voditeljka Katarina Nikolić. Kija je rekla da želi da Sloba prvi odgovori, što je on i učinio. Foto: Marko Jovanović. Lepo je to što ljudi vide. Ja smatram da ko gleda sa strane ne može da poveruje šta se ovde dešava, kako se ljudi osjećaju u pojedinim trenucima. Lako je sve to reći, ali mnogo je sve to teško sprovesti u delo. Treba i vremena i razumevanja i svega. Treba i obe strane da povuku ručnu i da se menjaju i da se žrtvuju. Ne znam ko je koliko spreman na to zaista posle svega što se ovde dogodilo. Ne znam šta još da dodam, rekao je Sloba. Odmah je se nadovezala i Kija. Slažem se sa Slobodanom. Slažem se sve što je rekao. Različiti smo mi u mnogim stvarima, imamo drugačije karaktere, ali jesmo u smislu rođeni jedno za drugo zato što imamo ista interesovanja, poglede na svet. Ne sve, ali imamo stvarno iste. Sve što nije isto, mi smo to izneli ovde i svađali smo se oko toga. Ali isti grad, ista slava. Smeh, sve to znači. Ne znam. Slažem se za sve što je rekao, ali sve što nam ne odgovara i sve u čemu nismo rođeni jedno za drugo, mi smo to izneli i svađali se oko toga i tu je sve na neki način i puklo. Itekako mislim da smo u mnogim stvarima stvoreni jedno za drugo, rekla je Kija. Ono što je zanimljivo jeste činjenica da ni Kija ni Sloba nisu rekli konačno da ili ne, već su ostavili prostora za razmišljanje i konačnu odluku.